Najvažnije, sreća je najvažnije biti srećan u životu i to srećan sa malim stvarima. Morate shvatiti, ljudi, da imao sam mnogo novaca, rođen sam u familiji koja je bila bogata, sve igračke ovog sveta sam imao od malih nogu, motore, Tomose sam menjao, nove kupao u prodavnici, svako proleće kupim jači motor, od automatika, šestice, BT, MZ i tako preko Suzukija, Kawasakija do Harley Davidsona i drugih motora jakih. I imao sam mnogo brze automobile i svašta nešto. Onda sam sve rasprodao, navukao sam na drogu i bio umro sam na 10 minuta. I onda sam shvatio da ovaj ceo život se moramo pripremati za sledeći krug. Ništa ne treba žuriti da napraviš ovde, da ovde stvoriš, jer niko ništa nije odneo sa sobom u grob. Džabe sve gomilati, džabe šta god ovde osvajati i tako dalje. Mora se samo raditi na sebi. Na sebi se raditi, biti skroman, srećan sa malim stvarima, da budeš srećan kad ustaneš ujutru u svom krevetu, da se pomoliš Bogu da opet legneš u taj isti krevet, da dočekaš mrak, živ i zdrav. Onda uveče da se pomoliš Bogu da se probudiš na istom mestu u svom krevetu i tako dalje. Da svaki dan zahvališ Bogu na hranu koju imaš, a ne samo da kukaš kad te nešto boli, a joj Bože i tako dalje. Ne treba juriti bogatstvo, nikako. Ne treba juriti bogatstvo. Treba raditi na sebi, da budeš spreman svakoga dana da odeš gore. Svakoga dana da ti bude mirna savest, da nikoga nisi povredio, da nikoga nisi ubio, da nisi ukrao, da nisi znate već Božje zapovesti. Morate raditi na sebi i verovati u Gospoda Boga, jer postoji gore taj krug, koji krug, ne znam u kom smo mi krugu sada, ali ja znam da je smrt laž, da smrt ne postoji, ja sam bio mrtav, ja znam da smrt ne postoji. Ne bojte se smrti, znači.